sam samo ono što jesam. Ja sam uvek ono, ja ne odstupam od sebe. Dakle, prosto ja nekako ono što jesam nosim sobom i ono što ja želim da ponesem i što, a opet kažem, nije to samo spoljašnji izgled, znate, nije to samo, to je ta energija, verovatno, koju ja nosim sobom kao dodatno nešto. Jer sve što imate spolja morate da znate da iznesete.